最答应，给我答应，慢一点。把野狗带我到沙格里打死过瘾。沙格里什么人？哎，伊玛西玛姆，给我干啥？Как и требаш. Добро веро. Имаш ти вам заја. Ево ти гаќа. Ево па има да фино се доко. Ево ти твоја зора. Добро е. Пиџама. Добро е. Што обуш пиџама? Не, ја ќе патиле со многу клас. Ево заја на мајста. Твоја пиџама, гаќе. Заино. Пиџама зоре твоје. Čarape. Vidiš? Ja znam da ima čarapa. Čije je to vrlo? Možem se da te. Tvoja. To. Čija, zda. O, Zora, tvoja potkošulja. Da, metnu ovdje. A to pijama je tamo, to ne znam. Ko je? Četa, imaš ti pijama i vamo, Zora. I ove tvoje, Zora. To znam, kad ja iskuvam. To. Ovo ti ciranglas, evo ti posteljine, evo ti majca zajine. Tu ti ponjave. Evo ti ponjava, evo ti sonja. E, ne bi ti tamo, to je tamo. Sviđa li vam, sviđa vidim na rovo znam da je. Di? Evo, da je vidio. To je ponjava. Neka je tu neki. Ne, ne, ostavi mi, tako se. Ne, zato što ovako miš ne može ti doći. Znaš ono usta. Vi, ovako ti ne može mi doći. Imaš više mjesta. I sad ovo daj gore sa ovako. I sad znaš gdje ti sad stoji. Te su za gače zora. Evo viš. A jebo se, deka ide zora ovako. Deka isto ovako. Dobre. Idi zdaj. Evo, sve te snimi. Ja snimam, mene tebe. Ili! Još jedan da te ja vidim. Ili pošledaj, neka gledam djelko. Nemoj mi. Neka gledam djelko. Nemoj, Zore. Neka gledam djelko. Ne, nemoj ti to. Ajde, zatvori vrata. Ajde da vidim. Nemoj ti to meni. Neću. Ne čuj, ja da onaj sad, da ja tu dolazim, pa uuu. Samo jedno. Jeste ti doma koji kje su? Ne. Dobro. Sada tako da tu uzora je. Jesam ukrala, kako je... Još jedan put da te ja čujem, ovako da... Majke ti. Pa vidite, sve je kad je ukrala pijet. Možete mene odmah pekožnja. Pa poda krije luk, čovjek. Jaaa. Ne mogu da ne smijem dolazi tu jebote, lebac. Ko ćete kuvat? Ko prce pa? Pa ja više ne smijem tu dolazi. Pa ne mogu ja njemu da... Pa znaš dobro da im rekao da više ne smijem dolazi kad je tvoj stari umr. Piše istina, tako kaj. Majke ti, Gaja. Ja ću sad, već počinam svetika, šta će sad vidio najveće? Gaja. Evo ga ješ. Nemo. Vjeta li ja nije zapravo riječi. Samo ti smijem. Samo se ti meni smijem. Ja ću tebe isto smijeti tebi. Uvrk. Može ti meni. Ne smiješ to radit. Ne smiješ. E da. Drugo, imaš glavnu komagaru. E da. Da ti moram kart odmah. Kaj ne vrijedim se ti da si ime, kaj ne vrijedim se ti kaj? Ma! Kaj ne vrijedim se, ko ne vrijedi, kaj pa ne vrijedim? Ne, da pa ti kod mene, malo vi. Ne, kod mene. Bilje ću spavko dva.
Pa malo, aj kod nas malo više. Aj malo, ja ću da vas poslučaj, aj malo, daj. Neću nikuda. O jebate. Može djeca da. Može mali. Pa neko me poslučaj. Ma neću da sluša njega. Ma kako? Niko ti nije vidio. Ma neću smijeti. Nisu smijeti. Da, kako se ti tako može smijeti? Nisam. Teško meni smijeti. A da ti je čača živa bi tamo po školu. A ono koli se ono kako. Opet kak je tak, ja boja se boja. Oča da se boja. Boja se njega, nije tako zatrgavu. Ma kada? Kad kažeš u to doba, moraš biti kod kuće, ubegeš sa starim. Ujutru duva, paprika, a? Ujutru i došlo cijelik i preko i čerano. Sad sutra će prdak, sutra će za zakovo, ne znam, tri dana. Da šta? Zdra, ne puštaj da. Nemoj da ga. Pa ja nema, nema. Nemoj da, nek ide u mene i to mi je bliže. Kako da se sad izaj kod kuće? Ako ne vjeri ti mi nešto, laži. Ne možeš ti izaj tako kako ti misliš. Da. Maha nema novca. Nima. Mora ona kupit za bašu, za sije. Maha je u malo baš isto da vam bašu. Maha ruka ili... Za lida, ne, za lida ne ruga. O, znači te prva. Evo, za lida, lida, za kod će do lidija. Ne. Nemoj da, ja. Sluča ti bolje mene. Da. Gledi, to nije bašu i zore, nema ko, ko će. Tebi je dosta i ona mala, zore. Tako je. To kaže moj znam, pritok je. Kako im pa nije ništa i šta mu fali? Uredan je, čist je, nije samo kosu iz glade. Kako ti, ko ne vredi? Ovo se samo smije, nekog je taj taki. Pirga. Ne znam. Vrijedno ga je taj njegov. Nema riječi, Kajo. Nema riječi. Na kog se tati se, da sad se smiješ? Sve se tako dođe, jel? Što bi je da već? Da. Glada nisi. Nije glada, mi je žedana. Ima toga? Pa ima. O. Ima mi joj. Jabuke. Pa nek ima, neki da dola ovo. A to je od jabuke? Jel nije baze? Ne, od jabuke. Eno stoji. Jabuka ti je. Ilo moja čuku pustiti još. Aj čuku je, da. Kaže Branko da treba čuti, no neće još. Ma, to neće ovo, ali. Neće ovo, rekao je. U jednog čača, no želu put pitu. Pa ne može sve stići. No, mi kruva, donese Ivana nam poslala. Ej, da ne da krećimo kuću. Poljubi se to. Izvan, da. Dobro ima naša jedna. To je puno. Za onko će uzeti, pa uzeti ovo hlad. Prije, nije se dobro, osluši to, to prljavo. Opraćemo. Onda će draže to krećiti. Ode! Ode! Evo. Ode, moj slikato. Lipim, ti si mi donio papire. Možda ne dao bilo. No ne, da će ovo biti. Možda neće znaku da znaš, tako nekada braku moje papire ne da. To ne one, vina. Vino, vino. Vino to mi ne sviđa. Vino, vino, čašu je naliva. Po to njemu vino, stavno to. To ti je na sudu radi, svoji ritoša. Ali još radi.